samo malo tam da smanjim. Ovako. Jesmo live. Ima li mem? Jesmo tu? Ja mislim da live ide. Ne želim da proveravam. Sačekajte, molim vas. Proveravam ide li live. Piše mi da live ide. Ja mislim da pišete komentare. Ok, to je tamo. Ja mislim da... Ne znam. Mislim da ide live. Nadam se da ide live. Ovo igramo sad vreme, ovaj live. Sada ću da proverim ponovo. Izvinite, moram da proverim. Aha, ide live. Ide live, odlično. Provera, samo zadnja. Izvinjam se, morat ću, možda će da me ubiju, sačekajte. Ja mislim da... Vidim. Opa! Reloaduva mi se. Izvinjavam se. Da, ide live. Stanite, moram da uključim tamo na televizoru. Da, evo ga. Ide vam live, odlično. Beži tamo, nemoj da mu ubijaš. Da, ide live, odlično. Kako ste vi ljudi? Odlično, sve ide, samo da proverim. Ok, live ide. O, bedi nas imaju 9. Pišite komentare na live-u. Pišite tamo. Ti imaš 7, imaš 7. Yes, ubio sam ja. Šta sad? Beži, ne. Fak, ovdje sam gotov sam. Okupi to. Ubi ga, bravo, udari. Odlično, yes, ja mislim... Jao, umreli su. Izvinjam se koja je malo rezolucija lošija. Beži tamo. Beži. Ok, znači ja ljudi, koliko ovo skripi ja, gledam sam sebe na televizoru, kako ja snimam live. To je sasvim normalno. Idemo. Beži tamo. Konekcija. Da proverim zvuk. Daja. Dap. Gledam samog sebe, moram da smanjim. E, okej. Okay. Sad je sve normalno. Nastavljajte, pratite live. Sada me zanima kojeg da uzmem. Da li da uzmem Broka ili Shelly? Ne znam. Pišite mi ako pratite live upravo. Kog da uzmem, Shelly ili Broka? Ne znam. Nebitno. Idemo. Uzet ću ja Shelly. I idem solo showdown da rešim ovo za nju. Ajde. Znam da prekida nešto live, jer ja vama pratim. Gledam stream, sam sebe kako streamuje. Oh my god, koliko ovamo ima.
Lomi. Nikoga nema, što je odlično ovdje. Samo lomi. Ok, imamo gosta, beži tamo, ne želim gosti. Beži. Oh my god, pokupi to samo me pusti na mir. Idi tamo. Opak, beži. Ne, moram. Da, ne, beži tamo. Nemoj. O, dobro, ne odem u glifti, imaj milosti. Želim ja nešto da dobijem. Dva korisnika trenutno gledaju. Pišite komentare. Vidim, gledam, mamo, ubili su me. Zar je ovo moguće da mene ubiju? Ne, bitno, nadam se da me dobro čujete, pišite komentare, drugi put ponavljam. Zelo bi vidio komentari da ih čitam. I da vam odgovaram na pitanja, pišite komentare. Ajde, pišite komentare, kada vam kažem broj, pišite. Šalim se. Imamo 2055. Neću ništa za njih. Pišite komentare. Ali se čujem. Da, čujem se. Odlično. Idemo. Ako želite još neke live-a, ja snimam onaj prošli live. Nešto se pokvarilo kod live-a i vidjeli ste sami. Nije nešto htjelo da snime, evo da polomim ove kutije. Ajde. Ne. Beži damo. Kupi slobodno, ajde. Ne, nemoj. Ne me diraš. Ako želite da vam snimim neke tutoriale, napišite mi. Znači, ja to da stojim. Stojit ću, šalim se, neću. Idemo vamo. Okej, dođi. A, boss. Dođi ti vamo. Ja to vamo se bio odlično. Samo neka idu što dalje od mene. 260, odlično. Lako ću da ubijem. Ono je ovamo će da mu ubiju. Beži! Od mene, bre, tamo. Više zete. Ajde, umri više. Ja sam gotov. Ne mogu ovdje da preživim. Samo da proverim ovdje. Na telefonu. Okej. Odlično. Evo ga, popravim to. Izvinjavam se što ste ovo morali da vidite. Napisao sam nešto radi provere. Hitno ti ide live. Sve je okej. Ajde. 3, okej. Uzet ću Genie. Da li Genie da uzem ili... Ili Dynamite. Ili Ball. Ball. Gde je Ball? Da, evo ga. Ajde. Idemo s Balla. Idemo. Inače, ja manje volim da snimam live, zato što da snimam live, kako već da vam kažem, ne mogu da izeditujem video, zato zapratite me na Instagramu, ajde, 6, 8, 4, beži tamo, niste me čuli sad što sam rekao, oh my god, ubili su me, kako je to moguće, nema veze, idemo. Igramo ponovo. Stanite, moram da namestim nešto i počet ću da pričam normalno. Čekajte. Namestio sam. Odlično. Sada ide pravi live. Lajkujte inače live. Vidim, ima lajk na live. Kliknite na časkanje uživo i pišite mi komentare. Ako nemate kanal, kliknite, napravite kanal da bi se pridružilo u časkanju, ali mislim da to nema uopšte potrebe. Ali, kako vi hoćete. Konekcija se gubi. Ok, vraća se konekcija. Gubimo, oh my god, pobjeda! Odlično. Ako se dobro ne vidi, kliknite tamo, imate one tačkice. Ako biste popravili da bolje vidite.
To je na vama. Ako želite, snimit ću. Ako želite 24 sata u VR-u, 24 sata u virtualnoj realnosti, pišite mi vi to u komentarima. Bitno, prvi smo ljudi. A sada quest, da vidimo šta imamo od questa. Na Brokovi stiče. Ok, idemo da igramo s Broka. Gde je Brok? Brok, evo ga, yes. Idemo, igramo s Broka. Ubacili ste ovaj quest, kao što ste mogli da vidite. Što je vrlo zanimljivo. Konekcija se malo nekad gubi, nekad vam malo koči. Ali od nekih od sljedećih će da bude bolje, ali sada nešto slabi internet. Ne znam ja šta se dešava. Kako dve kutije odjednom lomim? Ok, vidjeli ste i to. Zašto se uliko spori ovi likovi? Dođi, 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 umri, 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 umri. Umri, umri, umri. Ajde, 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 zadnja. Pukni, yes. Ubili smo ga. Odlično. Ponovo gubimo konekciju malo, ali ne bi trebao vraća se konekcija. Sve ide kako treba. Opa, dođi, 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 dođi. Dođi, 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 dođi. Umri, umri, umri. Umri, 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 umri. Umri, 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 umri. Jes, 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 umro je. E, moraš da dođeš. Beži tam, ubi ga. Robotu, pomaži robotu. O, okej, može, za malo je umro. Za malo je umro. Ne, mene će robot ubijat. Umri, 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 gubimo konekciju, pardon, izvinjam se zbog toga. Umirem, ne, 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 ne. Ne, idem dole, on će sad zaleti, ali njega će napadne robot. Dođi ti robot tu. Robot će mi preseće put. Znam to, zato idem više na dole. Dođi, dođi, dođi. E, e, umri, umri, nemoj da mu ubiješ, ako mu ubiješ, ubiću ja tebe. Logično, mislim, nije logično, ako mu ubije, ako mu ubije, ne mogu ja njega da ubijem, ne. Jes, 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 umri. Ne, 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 ne. Umri. Ajde, ajde. Ne, ostalo je 570, moje ostalo. To samo meni može da se desi, samo to da znate. Ajde, ajde. Ako želite, da, to sam već rekao, šta mi je? Nebitno. Pozdrav za tebe ko gleda upravo live, jedan korisnik trenutno gleda. Ne znam tačno ko je, ali pozdrav za tebe. Bilo ko da si. Tak, fuck, samo da proverim ovdje. Okej. Okay. Uživ kamera, okej. Okay. Live izlazim. Kad bi vi znali da... Ne, kliknuo sam. Kad bi vi znali da ja snimam Brawl Stars uživo, ne bi mu ubijali, već bi ja vas ubijao. Opet se nešto gubi, malo konekcija. Izvinjavam se. Samo proveravam zvuk. Odlično. Jes, jes, jes. Moram da gubim glupi poko i ovaj Daryl. Evo ti, evo ti. Pokupi slobodno. Samo nemoj mene da ubiješ. Gledaj koliko je. Znam da si tu, znam da si tu, znam da si... Aaaa, tu gotovo. Evo ljudi, umro sam ljudi. Umro sam. Uralo. Ajde. Ajde, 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 ajde. Popravite rezoluciju ako možete. Kliknete tamo gore, valjda. Imate neke tri tačkice. Ko je ovo? Novak? Novak? Beži, Novak. Bilo ko da si Novak? Beži. Krećemo ponovo, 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 ponovo. Od početka 3000 puta. Jel zašto da ne? Inače, lajkujte stream. Veliki lajk. Ovo meni kao pomaže da ne editujem video, ali ovaj video će da ispod ne gori zato što nema edit. Nije za editovan, šta da vam kažem. Ajde, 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 zato što ne mogu ja ga editujem tokom streama, ubio me. Ajde, samo još jedna provera, šta mi je s provere. Stream ide. Kamera live, ok, ide. Sve ide, sve je odlično. Sada da probam da uključim kameru. Stanite, da li će kamera da se upali? Izvinjavam se malo, sačekajte. Hej, čao, ako me ja mislim da me vidite. Da, vidite me. Ali ne znam da li da stavim kameru. Neću.
Ili da ostavim kameru. Ili neću. Ne znam. Ajde, ugasit ću kameru. Znači ja mogu kameru povećam koliko god hoću, ali ne treba mi kamera. Opa, ne. Ne! Što sam čorav ja. Tako, ne. Moram da ugasim kameru, a kamera neće se ugasi. Of, ok. Kameru sam, ja mislim. Ok, nisam kameru ugasio. Neka me mene tamo tu malu čoškicu gore. Jel, kamera neće se ugasi, kao što vidite. Neka me tamo. Neka sedim. Idemo na ovu rundu da igramo. Znači, ja se skoro i ne vidim. Gledam sam sebe tamo gore. Ok, sad sam upravo. Dobro, dobro, ok. Beži tamo, djavole jedan. Beži, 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 beži. Beži! Beži! Jao, jao, jao! Mogu, moramo ovako da igram, što je mnogo teško. Ali nebitno. Dođi, dođi. Dođi. Ok. Ovamo provjeravam da se ne marite kad gledam tamo negdje. Jel, provjeravam za snimanje. Gledam upravo sam svoj live. Na televizoru, beži, beži, beži. Ok, to je bilo, ja mislim, zadnji put. Barem sam gubio. Znači, ako već stavljam facecam. Lajkujte video. Ok, kamera. Barem ako stavljam, barem da stavim onda kameru kako treba. Ovako. Ok, hello. Da izađem i idemo. Znači, trebam još malo za broka da rešim ovu misiju. Što imam za broka da rešim? Još malo idemo do 3200 trofeja. Easy. Nema problema. Kad ja igram. To je igra kad se igra. Nema baš neke logike, ali ajde. To je moja logika. Ok, gledam sam sebe gore. Zbog toga zanemarite, popravite rezoluciju. Nadam se da ste popravili rezoluciju, ali ja ne mogu da popravim. Snimam live. Zašto bi popravio rezoluciju? Ne. Sad bi izeditovao moj rečnik, ali... Ne mogu da izeditovao moj rečnik. Ispod će popravio moj rečnik. Ajde. Ajde, yes. Čekam vas. Gdje ste, braćo moja? Da vas puknem sa moju pušku. Bože me se čuvaj, šta ja pričam. I dalje pričam, kako da stanem. Beži tamo, neću ja s tebe se bavit ćem. Slobodno vi tamo. Idem ja na sigurno ovamo, gdje si je meni sigurno, tu si mi je najbolje. Lajkujte se, nam vidim da ima lajkovani stream. Ok. Subscribeujte se, inače ako niste. Idemo... Moj brok i ja da osvojimo ceo Brawl Stars. Oh my god, vidim se prst, gledam, bože. Gledam i upiše me kad ne gledam, kad sam čorav. Bože. Bar sam dobio 7, mislim da brok još malo mu treba. Yes, još malo mu treba, mislim da još jedna pobjeda. I da će moj brok da ima, da će da bude puno ovo. Da završim misiju, da završim pet. Beži, Džini. Ja ću sam, jel moraš da dođeš, jel? I ti moraš da dođeš. E, ja ne mogu više sa ovih kreteni igram. Od sad ću tako odiš. I ti tu moraš da dođeš, pa dajte nešto meni. Okej, napaduj me troje. Beži tamo. A pa moraj mene petoru da napadu, kako bi ja umrl, moraj. Bože! Sad bih ovako postavio, da bi se vidi facecam, ali ne mogu da igram, vidite. Upravo ja sedim ovdje. Moju sobu za snimanje. Neki znaju koja je ta osoba, neki ne znaju koja je ta osoba. Ali nadam se da znaju. Jao! Još malo mu fali, ajde play again. Moram ipak da uzmem. Da li mogu da okrenem? Da li se vidim normalno? Ili sve okrenuto? Ja mislim da nije sve okrenuto. Ok, sve je normalno. Ne, Jesse, jao, ja ne gledam, ja gledam u live da vidim da li je dobro. Bože mili, ovako je bolje sad ne. Sad ne vidite, pomerim ovu goru čošku, minus 2. To je sasvim normalno. Nije. Hej, Alex L2 je napisao u komentarima, hej.
I tebi. Kako si? Nebitno. Dva korisnika trenutno gledaju. Gledajte, slobodno. Šta vi gledate? Idite svi više, nemojte da idete. Dva korisnika ne idite. Nego već pišite komentare. Hej, kako si? Hej. Hej. Evo ti, hej. I stavi tamo na chat. Na stream chat, ne znam zašto ne mogu da vidim moj stream chat. Mogu sa tobom, nisam pročitao nešto, mogu sa tobom da igraš. Možeš da igraš slobodno ako hoćeš. Pošalji mi samo, ajde sad, zahtev, pa igraj. A do tada nekako ovo čas ovdje, ja moram... Opa, stani, kako sam ga bio namestio. Okej, okay, ulovljeno je, kako meni pada telefon. Stani, stani. Okej, okay. Samo za pokut. Moj kontroler, da, namestim ovo. Oj, svetlići kontroler koji je prestao da svetli, ne znam, aha, evo ga, svetli. Moram, molim, u koji si klan? U Dečaci 200 sam klan, valjda znaš ko je to klan. Svi uđite u klan Dečaci 200. I sad samo moram da... evo ga, namestio sam, ne treba ništa. Nastavljamo da igramo. Okej. Okay. Dobro, mogu se dobro onda igra, možeš, slobodno uđi. Ajdemo mi sad. Ulaziš li u klan? Nadam se da ulaziš u klan, Aleksa. Nebitno, mi ćemo sad da igramo. Ajde, ovo se pretvori video, pretvori se video da će snimati taj dok stani. Kako sam ja ovo uradio, molim. Ne, ubit će me sad. Kako sam ja pozirao live. Stanite, moram da ga... Ok, poziri se. Op. Uđi u live. I... Ne! Ne gledam, gledam tamo da poziram live. Da pratim, da gledam šta se dešava. Ok. Fak, nadam se da stanite. Stanim, dole vam u opisu hoćete me zapratite, dole u opisu vam piše hoćete me zapratite na Omlet DG stranicu na kojoj ovo snimam, ali nekako. Ok, sada se stvara zabavni video, nema žale, nema više crte mrte, ide zabavan video. Krećemo bre zabavan video. A ne, 10 od 10, šta sam bre ja uključio? Ok, uključio sam ono što trebam da uključim. Dođi i pokupi ovo, beži tamo Nita, pita, Nita, ne znam više, šta si bre? I otvaram u neki od sljedećeg video Brawl Stars sličice, ili neću, onako ću da ih otvorim kad snimam Brawl Stars sličice. Gubim konekciju zbog interneta. Pogledajte, meni ovdje poče, baš sad posmatram tamo live. Eto, to je to gdje vam piše da mi nešto internet ne valja, zbog toga vam vama ovako koče. Ako vidite, gledam tamo, ja gledam ovo. Pratim live, da li je sve u redu. Beži tamo. Ne. Idemo gore. Nemoj da mi počeš, stani, smiri se. Internet će da mu ubije, nemoj da mi vraćaš unazad, nego... Beži ti tamo. E, evo. Vraća mi se internetu na bavu. Baš mene boss mora da napadne, ali tako? Hop, yes. Postgamer YouTube kanal. Pratim se. Slobodno pišite. Oh my god, ovamo što ima. Neko je umro ovdje. Ugušio se u ovaj dim. Ajde. Kupi to. Jes, malo mi koči. Ne znam šta se... Pobjeda. Prvo mjesto. 10. Idemo. Ajde, ovamo. Opa, još malo mi treba za ovo. Kako si? Loše sam. Vidiš da mi ne idu baš trofeji kako treba da mi idu. Tamo vam piše isto. Misli, piše vama. Nisam pročitao sad. Moram ponoviti. Da proverim o što pišete mi. Pozdrav, Alexa 2. Good vibes. Odlično je ovo, lajkovi.
eto vam, da ne kažete Aleksa škrtica, neće da vam da srce. Dobili ste srce. Neki jesu, neki nisu, sad zavisi ko jeste, a ko nije. Ko će... U koji si ti klan da uđem da igramo, ajde, ajde. Fak, ne tamo. Beži. Ne. Što vam da izađem da mi se pokvari sve ovdje što snimam. Nisam u klan, zabravio sam, nisam u klan. Znam da nisam u klan. Opa. Dobro, znam da nisam u klan. Pušti me na miru, samo da izaberem. Ajde ovako. Mislim, ja ga sam već izabrao. Opa, da uđem u klan. Ko si breba ti? Lele, ne bre, moram da uđem u klan, sve su promenili, kako se već prolazi u klub? Da, ovdje. Zašto to onda nema stani, liv, bio sam u sumraku, tam i stani. Stanite, moram sada nađem klub. Ovako. Čaci. 200. Evo ga, moj klan. Od moj prošli telefon. Eto me, sad jesam, sad sam unutra. Boša me pomaga. Opa, gdje kliknu bre? Respekt. Hello, oboje. Dobrodošli, dobrodošli u moj video. Šta ćemo da igramo? E, ja kog nemam, neka bira ovaj bre. Stani. Vi ste srećni dobitnici. Igrate sa mnom bre, budite srećni. Stani bre, izađi. Ajde. Dobro, ajde, nebitno, I'm ready. Ajde. Hrlo! Danilo? Oj, odlično. Danilo se vrati u normali. Ajde, idemo. Ajde gore, gdje ćemo, ne znam nija, idemo. Beži tamo, gađam te solo, beži, djava, ne! Ne. Ne! Jes, ubio sam dvoje od jedan, ha ha ha! Ubio me Crow. Ubio me Crow! Ne moguće stvarno ovo je nemoguće. Deva li? Na, najedi se sa moje rakete. Crow, zašto? Sad će da daju gol. I čestitamo vam. Oni sa Livije dao je gol. Ajde, dođi ovamo, dođite da ga ubijem, svi dođite bre. Drži! Ma što mu njemu topati bre? Ma što mu njemu ponovo topati? Ja bre, da ste ludi. Ha, 3 od 1 su bili. To je logično. Evo ih. Ja ću da budem golman, idite vi tamo. Ajde, dobaci majku. Beži tamo, znam da ću da ga ubijem. Bravo. Dali ste gol, napokon. A što ja to govorim kad ja ne mogu da dam gol? Nešto sam tamo žutno. Zato što sam glup. Ne. Pozdrav za sve vas koji pratite live, beži tamo. Ajde, umri. Ne, bravo, nešto si uradio. Polomio je. Bravo, sve polomio, Aleksa, glupsi. Ne gađaš njih, nego gađaš tamo gdje ne trebaš da gađaš. Ajde, napadnite, ubite. Zakoljite da ne postoji, ajde. Ubijen si od Pihajlo, ne mogu da pričitim kako se zove. Ajde. Da, jes, pokupi to. Ne, smije da uđe unutra. 1-1. Overtaj. Ne smije da ubije. Ne. Ja sam mrtav od strane ovog Crowa. Nismo mrtvi, uspjeli smo, pobedili smo. Danilo, star player. Jeste za Broka sam dobio. Game on.
I još malo, ja ću da uzem još malo pa stižem, ali nisam pročitao do koliko trofeja. Ne. Uzet ću Boa. Jer bolje mi nekako, on mi je najmanje, najviše ću s njega da dobijem. Još malo pa idemo do 3200 trofeja. Na početku nismo toliko imali koliko se ja sećam. Ali eto, imamo. Ajde. Čekam vas da ve ubijem. Beži. Ako želite još neki kao probaj da se ne nasmeši ili nešto tako, pišite mu u komentarima da to bude sljedeći video posle ovog live-a. Mislim da bi bilo dobro. Basit ću im ovo kod njihov gol. Da polomu one njihove stative. Ponovo live baga. Laga live, gledam tamo. Ok, live se vraća normalu. Ajde. Dođi onda tu ubijem. Čekam te. Inače, ako ste youtuberi kod mene, možete slobodno pišete ono sub za sub. 4 suba za 4 suba, kako god bi to. Govorite, ne smije da nas ubio. Ja to neću prijaviti, ja ću to da ubijem. Kad vidim da neko tako piše, šalim se, ne. Ovo video sad neće da imam thumbnail, ali thumbnail ću da mu vratim posle. Kad to bude, dođi ovamo. Ne. Kako kreativno ime, fuck. Ovo video neće da ima reklamu zbog to što sam rekla. Inače, na PM su dodali ovo novo. Kao što vidite, oni će mene dubiju sad. Ako vam se sviđa ovako live-ovi, neki bolje i sljedeći live može da bude PUBG ili nešto tako, pišite mi u komentarima. Da ja to mogu da... Mislim, od ovog live-a, ili ne možete? Ne, sad ne možete da mi pišete komentare, što sam uključio ovo. Oh my god, kakav skin za ovog 8 bita. Odlično, tu kad neko dođe, nek umreće ako hoće da me ubije, da nam da gol. Baš kao ovaj lik. Ne, kako se to izbego? Ujde, umri! Jes, ubio sam ga. Beži, tamo, healuj me. Stani, healuj se. Ovo je prenapeto, neće da mu ubije korona već ovo. Koliko je? Ne, dajte gol! Ajde! Nema ništa od ovoga. Beži tamo. Ne. Over time. Match over. Match over. Šta ćemo sad? Oh my god, ima ovaj skin. Za 8 bita. Mnogo je cool skin. Oh my god, ja zbunim ovdje i piše live. Da li ja imam live trofej? Zbuni se. Ne to bre. Moram da izađem. Au revoir. Izvinjavam se, ali doviđenice. Igram solo za ovaj dan. Svako ima priliku da igra sa mnom, ali doviđenice. Uđite na live i gledajte. Mislim, ovo ne možete da čujete. Niste ni od ovoga niste mogli da čujete. Ako ste na live, odlično. Ako niste na live, nije odlično. Ajde, lomi ovo. Šta se dešava s ovom sobom? Stvari paranormalne, ovo se pomeri samo srce, a mi stane. Jesu vam ima... Nema to nekako odlično. O mamo, i o mamo ima 3, sam vidio. Kad vidite ovako bezbrotno, zašto da ne? Samo uzmite. Da li će skukoći? Ok, ukoči. Ok, ne koči se. Ne, beži ti. Beži, ubit će me. Ja mislim da je Bog dobar zato što skida po... Vi mislite on je malo ovako slave, ali dosta ja, pogledajte. Fak. Ne mogu, meni malo bugova, je vama malo buga stream. Mene malo udare, ja sam mrtav ovdje. Ubili su me. Kako je to moguće? Sanjite, moram nešto da namestim na stream. Sačekajte, molim vas. Ovako. Šta se dešava? Meni piše da od početka streamovanja 5 minuta. Nije to što je. Ali kontroler, jel mi radi kontroler? Ok, radi što mi se. Odlično, pratite, odlično, bravo. Lajkite mi, hvala! Idemo. Nisam pročitao, nebitno. Ne pišite mi sad dok ja ovam opravim nešto. Daj mi na chat uživo bre. Moram da pratim.
Ovako, moram, izvinjavam se, nešto da pratim vama. Uživo, ok, sve radi, nego nešto me zesa. Čet, uživo da pročitam šta ste mi pisali. A, dobro. Hvala, Aleksa, imenjaku. Ponovo, Aleksa. Puštite me, ljudi, ok, evo, stiglo mi je sad. Ok, šta se dešava? Bunimo ovo sve, smirite se. Da. Pišite mi sad komentare, malo ću da vam odgovaram na komentare. Ako želite, slobodno pišite, ja ću da sačekam. A sada, ti si car, ajde da igramo zajedno. Pišite mi da vam odgovaram na komentare, šta znaš ovdje? Ej, stopet, pisam help. Opa, 229 subscribera, ajmo, subite se da stignemo do 230 subscribera, polako mi napredujemo. Uživo moram da kliknem, nešto se upravo dešava. Ok, pišite mi vi sve da vam odgovaram. Ne znam pa će da bude, nisam siguran. Odgovorit ću vam nekad drugi put. Ok, stigne tako, ne mogu očitati. Ok, dok ne znam kad će da bude. Evo ga, ok, ček. Idemo dole. Ne znam, sve bi vam ja odgovorio, ali za ovo ne znam. Pa prvi sam. Samo da pretražim nešto. Nisam pročitao, sad ću pročitao. Kada ćeš da igraš? Svanovno majka. Kada će pesma? Jeste normalni brvi? Pesma. Neće još pesma. Pesma će da bude kad bude, ali sad neće da bude. Možda će da bude za godinu dana, dva. Ne znam ja ništa to. Pa vi, ako ste mi fanovi, vi bi lepo mogli da mi budete dobri fanovi. I da se to lepo sve naprave, se dogovorimo da, ako hoćete da igrate, ali ako igrate, onako morate da budete povezani na moj internet. Ako igramo preko taj Minecraft koji sad igram, zbog toga, ajdemo da nastavimo. Da igramo Brawl Stars. A, kako sam prekliknu, pa sad je ovo. Pogledajte, ispade mi telefon. Bože mili. Šta se dešava, nešto lupa? Znači, samo sam srce ovako. Ok, stavio sam srce, eto vam srca, nadajte se, budite srećni. Idemo play again i igramo ponovo. Da pročitam, enter. Ha ha ha, ti si komičar. Ne znam ja da sam ja komičar. Bože, ne znam ja, pušti već i ubije bro vibre Aleksa. Mislim, Danilo, ne znam ni da čitam više, komičar. Bože miloj, gospode pomiluj, lajkujte stream, ako već niste, i subscribeujte se ako već niste. Ako želite uživo kad to bude, da čekamo 300 subscribera, pišite mi vi to u komentarima. Nije bila torta za 200 subscribera, ali bit će sa 500, kako da vam to kažem, brišem kanal, ako ne napravim tortu, živa istina. Palite sada. Bravo. Ja, ti jesi. Može ko vas. Poza Danila Blagojevića. Ajde. Okay. Nastavljamo. Okej. Dobili smo ovo. Oh my god, dobro. Nova sezona za 18 časova. Ako, lepo. Ajde, kupi to. Na kog? Ljudi, ovo je spektakularni trenutak. Ide na Shelly.
ide na Shelly. Pogledajte sad ovo. Ajde. Ajde. Ne. Vrstavno, bio sam ovoliki nesrećnik. Vidite li vi ovo? Jesi u Brawl Pass 14. level. Ok, lepo, lepo. Odlično. Ok, moram ovako prsta mi se vidi. Imam 1400, ok. Bitno da sli, prešli smo 3200 trofeja. Ne znam, u neki, sigurno do sledećeg live ću ja već da imam 3500 trofeja, nadam se. Nadam se. kako bi stope stigli do 4000, ja sam imao inače 5000 na prošlom akauntu. 5800 i nešto, ali obrisalo mi se. Koči se, znam da se koče. Evo sad se neke kočiće, ubije. Stani, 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 moram da smirim live, moram. Ok, evo smirio sam live. Smirio sam live. Koči se stream. Znam da se koči. Primećujem i ja to. Ok, dva, odlično. Samo kad bi otvorio box, ali za box mi još treba da dobijem za Shelly bi želo. Oh my god, 50 dobijam. Ok, ovo ću sada, najverovatnije sada da otvorim. Kako bi za Shelly dobio, kako bi dobio onaj gadget, ne mogu nikada se naučim kako se zove. Koče li se sad stream? Pišite mi. Gde je, sam Brawl Pass, zanima me šta mogu da uradim da bi dobio. E, okej, ne koči se. Complete level in boss fight. Da stanem ovako, možda. Da li se bolje vidim? Ja mislim da se bolje vidim. Da, bolje se vidim, ali tamo mi je svetli, bolje bi se sve vidi. Da li da upalim svetlo? Ma ne treba mi svetlo, ovako se isto vidim odlično. Complete, ok, šta najviše dobijem? 6 in duo. Ne mogu. Ok, ajde. Ovako moram nekad... moram ovako nekad da pogledam na tamo. Dobro. Samo moram na ovamo da gledam. Idemo onda sa Shelly ćemo da igram, ajde. Hvala što si mi napomenuo, ajde. Eto, please. Ok, evo, Shelly. Nadam se da si zadovoljan. Piši da li si zadovoljan. Ajde. Opet, zamislila se ponovo koči stream. Malo, zbog interneta, kao što vidite, ima i gore obaveštenje. Opa, koči se, da, vrlo se koče, ja mislim. Ok, ubiše me dok ja gledam tamo. Ponovo se koče stream, ne znam šta mi je, ne znam šta mu je. Možda ću ubrzo i stream da završavam. Opa, da, sa Shelly možda da dođem do... 180.000 i ako stignem dobijem 250, tako da dobijemo, stavim sve na Shelly i nekih od sledećih epizoda dobijemo na igaj gaj kako se god zove. Opa, gledam samog sebe, kako sam budala, gledaj ti ovo, sam gledam kako okrećem glavu, bože mili. A, brat me zabule. Idemo dole bre, uništim ovo. Ajde, ajde, ubi glupu kutiju. Opet, ponovno se koči stream, sigurno i evo, ja mislim da sam manji sad. I koči se, vrlo se koči stream. Ali nadam se da neće se koči. Live do 2, e kad bi to tako bilo. Ne, ja do tad... A ja moram malo i da učim, e kad bi to tako bilo. Škola i sve kad pomešaš, ne ide to. Oh, on ima dve. Slobodno ti mene ubija, idem ja... I mora boss da, ali sad će ga boss. Dovidi do mene, nek mu ubije boss bolje nego da mu ubije taj lik. Neće ni boss da mu ubije, ha ha. Jes, tri, ajmo. Se koči, no? Ok, ja mislim... Da se manje koči, popravite rezoluciju. Rezoluciju mi YouTube smanji mnogo. Jao, ti si na daljinu, bezobrazku je. I ti 9. Aha, šta ako ti se okrenem? Ok, znam gde je. Ok, hvala što si mi to pokazao.
Ja znam taktike, ja imam mozak. A ti si već malo pametan. Hvala. Nebitno. Jo bre. Nebitno, nećemo zašelit. Odigrat ćemo još jednu rundu i završavamo stream. Ovo je zadnja runda. Lajkujte pre stream. Kad sam vam rekao lajkujte, lajkujte. Bravo. Bravo, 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 bravo. Smokić, smokić. Šalim se. Idemo. Ajde, ajde, kutio. Kutio, daj da te lomim. Al, malo. Oko 1 gram mozak. Znam ja to, sve sam ja to naučio, sve to meni radi u mojim. Hvala ti, hvala. Dođi, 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 umri, umri, kom gled? Gleda neki live, gledam ovdje. Beži. Ne. Ajde, ubij me i da završavam live. Mislim, neću da mu ubiješ, ali probat ću da ja tebe ubijem. Okej, on je meni ipak ubio. Da postavi da završavam live. Ajde. Okej, Aleksa te gleda. Odlično. Sad mi postavite neka pitanja. Ja izlazim. Postavljajte mi neka pitanja, 5 pitanja i završavam ovo, kako se zove, live stream, kako god. 5-6 pitanja i završavam stream. Okej, ajde. Čekam vas ja. Čekam ja vaša pitanja. Ajde. Ne, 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 prijavljuj pre ništa pre. Ne. Ja stvarno ne znam. Ne znam šta sam i da ovdje proverim. Ne bre. Ok, proverio sam. Odlično, postavljajte mi pitanja. Ajde, ajde, ajde. Čekam pitanja, ajde pitanja! Opa. Stiglo nešto? Ja mislim da je stiglo pitanje. Koje ti je omiljena boja? Oh. Koja ti je omiljena boja? Pa, čao, patki dolar. Pozdrav za tebe, patki dolare. Valjda sam lepo rekao, da. Omiljena boja, pa ne znam da li mi je omiljena boja više zelena ili plava, onako svetla plava. Ali, okej, okay, koja ti je omiljena igrica? Graničim se za plavu. Omiljena igrica, pa, ili Brawl Stars ili Fortnite. A sad ne znam, jel za Fortnite još nema ništa ne ubacuju, Brawl Stars već dosta stvari ubacuju, tako da, Brawl Stars. Eto, dobili ste odgovor. Samo da izađemo odavde, nervira me ovo, strašno. 77, samo da izađemo odavde. Postavite mi još neka pitanja. Opa, ukoči mi se, ovdje ne znam da li ide live. Ide li live? Ok, vidim komentare, mislim da ide live. Tako se skino Fortnite na telefonu. Nadam se da me vi mene čujete, ali nešto mi je ovdje ukočeno, mislim da... Da live ide, ovdje radi, radi, vidim sebe kako mažem s ruke ovdje. gubi se connect, lost connect, izvinjam se zbog ovoga. Izgubila sam konekciju, ovako nebitno. Opa, ne mogu da čitam. Nemam Sandy, ali nadam se da ću da dobijem Sandy. Samo da uključim chat uživo. Ok, vratilo se, ja mislim da sve sad normalno radi. Lajkujte stream. Nisam čuo, kako se skino, nemam Sandy, ali kako se skino Fortnite na telefonu? Kao što sam skinuo Minecraft, ali ovdje imaš, odeš, ukucaš Fortnite, download, izbaci ti drugo jedno, drugo po redosledu i možeš da biraš šta god hoćeš, da li sezonu 1, sezonu 2 ili tako dalje. I možeš da napraviš sve sezone komplikovano. Vrlo je komplikovano za objašnjavanje, ali možeš da nađeš tamo samo ukucaj Fortnite download i izbacit će ti valjda. Eto ti još pitanja.
Ok, tri korisnika trenutnoga. Ovo ne, šta se deše? Ljudi, meni se ovdje promijenilo. 75 korisnika odjednom gledaju i ponovo se vrate na normalno. Ne znam ja šta se dešava sa stream. Ima li još pitanja? Hello? Jel me čujete u stvari? Da li je live možda prekinut? Ok, live dalje radi. Pitajte me na Google. Tamo je vrlo jednostavnije da ovo nađeš, da skineš. A tebi kako god gledaš, meni onako bolje, jasnije, lakše. I ovdje ću da završavam live. Nadam se da vam se svidio live, ako jeste, lajkujte ga, subscribeujte se, obavezno se subscribeujte, kliknite zvonce ako vam nije problem, ali subscribeujte se obavezno da se to prestignemo do 300 subscribera. I to je to što se tiče ovog live-a, samo moram da ga odjavim, to je to, pade mi bre, telefon bre preko ruke. Možeš li sljedeći live da igraš Fortnite? Ako mogu da snimam nekako Fortnite, ali nisam baš siguran, snimat ću. Ali do tada, ljudi, vidimo se. Pozdrav! Samo da sam se promenila. Pozdrav! Pa!